Dobar dan, dragi gledalci, stani. Sad ću prisustvovati. Ne stoji tako, baci ga tamo. Sada će gospodin Steban Romaš da prebacuje... Ovo je moj jastuk, jebem ti mamu, to je tvoj jastuk. Sad će da prebacuje nepokretnog Stevana Švedića u drugi krevet, jer mu je ovaj nedovoljno velik. Evo ga. Kaoš za ruke ili za noge? Za noge si. Šveda, reci ako te bude bolelo. Neću tako da... Uvati ga duže. Joj, kuku. Ajde, drži ga, diži ga. Ajde. Ne mogu, slomit ću mu nešto. Onda će ostati ovdje, ne znam, ja se neću pomeriti. Ajde, čekaj, prijem ću ga. Ovako. Evo sad. Daj me. Evo, kada ću se sam pokušu učiniti. Ajde, ti Margo. Čekaj, ajde uveti ga sad. Ajde. Da, organizujem neko lice pokreta. Beži iz mog jastuka, ajde. Čekaj, ja zbojim njega, Bog te krvke kosti, jer da se ne pukne. Hoćeš da ga podvučemo po glavu? Ajde, ajde. Neću, ajde. Ajde. Ajde, 3, 4. Sad. Zašto ti mokre noge pokrenute? Ajde, 3. Dosta ti je. Malo više. Ali znam ti se moram pokriti. Dragi gledalci, to bi bila to. Sljedeće epizode.